gleda, on nije kaže, gledao sam sve, jel to isto kaže? Pa nisam. On je dečko, stvarno isto. Sada, nije mogao sve, mislim, sve ono što nima. Neki, ne samo to, ljudi misli da smo mi to sve namestili, da bi bila, da on, ali... Pa iskreno kažem, ja sam mislila da ste malo, ajde, da se malo šalimo, pošto ste... Ne, ali zaključak je da što se tiče tih 500 eura, pa to bi bilo, to je Nikola rekao, evo ja. Sve sam bitke izdržala.